Pre svega, dobar dan, dobrodošli u Stili. Evo, da ti nama treba da kažeš dobar dan, dobrodošli. Mi se mi nalazimo na jednom posebnom mestu. Gde se mi nalazimo, Lidija? Dobar dan i dobro mi došli. Ti bolje vas našla i ti bolje i mene našli. Pa evo, nalazite se u mom carstvu, znači ovo je dečji kliničke salon, kakav pan, isključivo radim sa decom, ništa sa odraslima, ništa sa roditeljima, znači u ovom delu moga života i posla bavim se samo. Pa koliko je rad sa decom inspirativan i zbog čega samo deca? Evo sad iskreno da kažem, pošto su još to i 96. i 7. postojali saloni za kučiće, a nije postojao samo jedan, čini mi se, na ovom Beogradu za decu koji je otvoren pre mog, onda sam se odlučila jer već